Dani Bačkog Gradišta, drugu godinu za redom, održat će se sutra i preko sutra na stadionu Fudbalskog kluba Vojvodina. Nosilac organizacije je mesna zajednica Bačko Gradište uz podršku svih seoskih udruženja i sportskih klubova. Poučeni dobrim prošlogodišnjim iskustvom, prvenstveno odličnim odzivom meštana i gostiju iz drugih naseljenih mesta naše i susednih opština, organizatori su rešili da ne menjaju recept, pa se očekuje sličan program kao i minule godine. Cilj manifestacije je da pokažemo sve vrednosti ovog sela. Znači, apsolutno sve vredno što je u ovom selu, što imamo da pokažemo, će taj dan biti na stadionu. Počev od naše dece koje će da budu na radionicama. Prošle godine smo imali oko 100 dece učesnika. Udruženja žena, udruženja, lovačko udruženje, sva sportska udruženja koje imamo, organizacije su taj dan na tom terenu i jednostavno taj dan slavimo selo. Jer i selo ima nešto da pokaže. Otvaranje manifestacije pripašće kulinarima, koji će svoje vatre za svinjski gulaš potpaliti u 15 časova, a slatkim mukama dolazi kraj u 18.30, kada će žiri izabrati pobednike u kulinarskom takmičenju. Imamo već prijavljenih 15 ekipa, očekujemo još minimalno 10 ekipa da će se prijaviti, jer prijave nam idu do 12. jula, do 12 sati nam idu prijave za kotlić, tako da očekujemo velik broj učesnika što se tiče tog kotlića. Takođe, lovačko udruženje je glavni sponsor prodajnog kotlića, koji će se ovde, to očekujemo oko 100 porcija da će da bude tu, cena jedne porcije će biti oko 250 dinara tu, a cena za učešće u kuvanju gulaša je 2.500, u to ulazi 4 kg mesa, 102 klupe i majica za glavnog kuvara. Zainteresovani za takmičenje u kuvanju kotlića mogu se prijaviti na brojeve telefona 021 806 022 i 064 849 1636. Takmičenje za najmlađe u jedenju šampita rezervisano je za 15 časova, dok će 2 sata kasnije humanitarno udruženje Đina iz Bačkog Gradišta održati radionice koja će kao propratna manifestacija trajati 2 dana, 12. i 13. jula. Radionice pod nazivom Igrajmo se zajedno namenjene su najmlađim posetiocima i bit će prilagođene deci sa invaliditetom, kao i svim ostalim mališanima. Stariji će od 16 časova moći da se okušaju u obaranju ruku, ali i u brzom ispitanju. Ispijanju piva. Imamo takmičenje u brzom ispijanju piva, što moram da naglasim. Glavna nagrada je gajba piva, druga nagrada će biti boks, 6 komada onih limenki, a treća nagrada je Coca-Cola. Kulturno-muzički program goste očekuje od 20 časova. Veliki koncert otvorit će Kulturno-umetničko društvo Đeram. Nakon njih publici će se predstaviti Kulturno-umetničko društvo Kulturkjer. U 9:30 nastupa Berbence Zenkir iz Temerina, a od 22 časa očekuje se veliki koncert Parlament benda. Imamo sve da nam se pridruže. U prošle godine je odziv bio neverovatan, mi nismo očekivali taj odziv. Očekujemo ove godine da se i okolna mesta odazovu ovom pozivu i da nam se pridruže, da provedemo jedan lep dan u druženju sa našim meštanima u veselju i radosti.